Oni koji me znaju, znaju i zašto je ova melodija upravo u špici za moju drugu autorsku emisiju, emisiju Život preko reda. A oni koji me ne znaju, ovim putem saznaće koliko sam ja danas srećna što vas sve i vas koji me znate i vas koji me ne znate pozdravljam uživo iz studija televizije Zona Plus. Zašto sam srećna? Zato što se posle 8 godina ponovo obraćam mojim dragim gledaocima, onima koji su pratili moj rad i koji će ga od danas i nadalje pratiti. Ovo je samo dokaz i upravo odraz vere da ono što želite zaista ima smisla ukoliko dovoljno želite i ukoliko verujete. Snovi se definitivno ostvaraju. Ja sam Marina Kostić, bit ću vaša domaćica svake subote od 16 časova. Nekada uživo, kao danas, nekada ne, ali mogu da vam obećam zaista interesantna druženja na različite teme, životne pre svega. Da li je u pitanju ljubav, da li prijateljstvo, luksuz, šta god, sve ono što interesuje sve ljude, svih profesija, svih društvenih staleža, a radit će se pre svega o licima koja su poznata, što iz ovih pomenutih sfera života, što iz nekih drugih, pa da saznamo kako oni žive, šta rade, gde su, kad su daleko od očiju javnosti, čime se bave, kako oni gledaju na neke životne stvari, šta vole, šta ne vole. Uostalom, to su pitanja koja interesuju sve nas i ispred, a i iza kamera. Još jednom želim vam srdačnu dobrodošlicu u moju emisiju. A zašto život preko reda? Neka to ostane pod znakom pitanja. Uglavnom mi je drago što se naziv emisije dopada ljudima, prolaznicima na ulici, onima koji su već upućeni u to da ova emisija kreće sa emitovanjem u televiziji, odnosno na televiziji Zona Plus, a deo pitanja ostavit ću i mojim gledaocima da odgonetnu, odnosno daju svoje mišljenje i svoju asocijaciju šta znači život preko reda. Tema današnje emisije je džentlmenstvo, odnosno džentlmeni. I ja sam odlučila da u ovoj prvoj emisiji, očekujući da će tu biti malo treme, a sad moram da priznam da je nažalost nema, imam logističku podršku od strane mojih kolega novinara. Ja sam još srećnija zbog tog razloga i iz razloga što će moj prvi današnji gost biti upravo Dragan Stojanović Žika, odnosno Žika Promaja, tako ga svi poznaju, tako ga cene. Evo Žike. Stiže. Dobar dan, dobrodošao. Ipak ću ja da budem džentlmen, pa bih biti sam. Svakako. Se ne bi bilo pristojno ja da tebi vezem rukicu. U skladu sa temom emisije. Da, bit ćemo džentlmeni, evo. Znamo to da radimo. Bilo 20. godine. Možda sedemo? Apsolutno. Sad slušam najavu i kako ta sreća, ta ljubav, kako to zrači. Mada, moram da priznam, pitao sam se letos dok su trajali filmski susreti, Marina, šta čekaš? Ti si rođena za TV. Lice koje zrači, koje pleni i ne želeći da umanji značaj tvoje partnerke na filmskim susretima, ali onako gledajući s običnim narodom sa Nišlijama, ono uvodno izlaganje i najavu i razgovor sa glumcima, toliko si bila, dobro, viša, jasno, ali superiornije i glasovitija. Hvala, da je to bilo tako dominantno i baš se radujem da onako posle 8 godina, ako kažemo, vraćamo se u program kroz one teme koje si nekad obrađivala. Meni baš imponuje što imaš ovako mišljenje o festivalu koji je iza nas. Ali to je toliko dominantno bilo, takva razlika, kažem, ne umanjujem značaj. Naravno, naravno, da. Ona je sjajna, da, ali jednostavno, nije što si naša ovde sa juga, ali onako, ponos i dika bila si. Hvala puno. E, Žiko, meni je posebno drago što smo danas ovde i ti i ja u studiju, s obzirom da si ti sinoć krenuo, je li tako, preksinoć, sa svojom emisijom ovde na Zoni Plus, tako da mogu da kažem da zajedno nekako probijamo led u isto vreme
I čestitam ti na tvojoj emisiji, koja je bila jako zapažena, moram da kažem ovako. Trudim se da budem objektivna, ali prosto osluškujem šta kažu ljudi, šta kažu gledalci i šta kažu oni koji nisu gledali, ali su čuli. Ja sam, isto kao i ti, čekao dugo, dugo trenutak da nešto radimo. Otprilike to je neka forma koju smo mi u nekim specijalnim prilikama, kad je Božić, kad je ono Srpska Nova godina, kad je neki poseban dan, zapravo i radili. Međutim, ovo je večernji termin, teme su daleko drugačije i jednostavno sam i ja jedva čekao da pošteno rečeno, kažem, a i zdravo je nešto se promeni u radu. Da, krenem s ovom pričom i naravno sa promenom. Naše večer me posebno inspiriše jer su to niške teme, doduše dobrim delom drugačije od tvojih tema koje ćeš obrađivati, ali jednostavno takvu emisiju kabaretskog tipa sa ljudima koji imaju šta da kažu se zaista čekuju i sa velikim entuzijazmom i radom. Imam nekako utisak i posle 20 godina kao prvi put da to radimo. I ono, prva emisija, već spremamo drugu emisiju, paralelno ide i neka priča koja se vezuje za ljude i događaje, za naš život, za onu vedriju stranu života. Danas sam bio na jednom terenu, snimao ljude koji su pogođeni onim nevremenom u Svrljiškom, odnosno Knjaževačkom kraju. Nosi jednu sjajnu poruku iz tih sela, zabitih planinskih sela. Iako im je sve uništeno, niko mi nije rekao kako ste, niko nije rekao grozno, teško mi je, kaže, dobro je, hvala Bogu, svi smo pretekli, živi smo i zdravi, struje nismo imali od 29. ali dobro, tu je vojska, tu su ljudi. Dakle, to je taj život i to je taj optimizam kod ljudi koji imaju 70 i 80 godina koji želimo da prenesemo i da širimo tu pozitivnu priču. A takvi su bili i gosti, izvini, takvi su bili i gosti u tvojoj prvoj emisiji. Baš mi je bila ostala upečatljiva priča baš o tom pozitivizmu, optimizmu, o toj nekoj sili u koju ljudi veruju definitivno. Čovek kaže, bez obzira što sam ovoliko krupan, ja ne treniram mnogo, prosto je sve u glavi, ja iz glave pobeđujem. Da, e sad, pričajući na tu temu minulih nekoliko dana, čak je bilo i priče kada počnemo o tome da govorim, daj, filozofiraš, pa nije filozofija, prosto život. Jednostavno, šta nama preostaje? Nama preostaje da u svim ovim ludim vremenima se hvatamo za glavu, da budemo mrge od ranog jutra, da nešto kukamo, da se žalimo, pa živimo loše ili dobro, ili dobro loše kao što smo živjeli pre i 10 godina. Ostaje nam da u ljudima, prijateljima, komšijama tražimo sagovornik i kažem sam najsrećniji čovjek na svetu zato što imam porodicu, zato što imam saputnika životnog kog jako, jako najviše na svetu volim. Pa nju evo pozdravljamo. Zato što imam mnogo prijatelja koje volim, koje verujem i smatram da je to zaista, zaista velika privilegija, velika sreća i bogatstvo koje čovjek možda ima. I tu nema filozofije. I u sve to imaš i zahvalnost. Da, i to što kaže, isto ona teorija, prijatelj, izdaćete. Pa, kako koga, ja na tu sreću za 46 godina nemam prijatelje koji su me izdali, koji su me povredili. Iako se desi neka nesuglasica, to je sve stvar trenutka, ja tako želim da gledam. Stvar trenutka koji se desio i nikad se ne odričem prijateljstva. To su samo misli, tako i treba. I to je taj pogled koji želimo da prenesemo. Da. To je ono što sam danas vidio u onim selima. Ja ne mogu, Ken, ne mogu se setim naziva sela, ali Tijovac, Kenta, Krenta, kod Knjaževca, gde sam bio, gde sam vidio optimizam kod tih ljudi, gde su sa osmehom do... Kako? Tako, dobro. Evo pomoć. Kolega suflira. Eto je to. I ja se radujem i ja se srećem kao ti. Zbog tih svih novih stvari. Kada će to moći gledalci da vide? Deo priče vidjet će danas u našim centralnim vestima. Dobro. U dnevniku u 18 sati, a Bože zdravlje od ponedjeljka takođe u nekom terminu reportaža, odnosno ljudi i događaj, tako se zove još jedna forma, jedna emisija, ono koliko, ovo je četvrto, to će biti peta premijera, to ide tu. Ljudi i događaj, dakle, ne svakidašnje nevreme, veliki problem, katastrofa koja se meri milionima evra, ali nasmejani ljudi koji se bore za život i koji žive takav život kako mogu, gledaju da im bude bolji. To je ona poruka o kojoj pričamo od početka ove emisije. Žiko, da vidimo jedan prilog koji će biti uvertira, odnosno šlagvort za temu današnje emisije. Pravi muškarac nije nasilnik. On se bori za ukidanje svakog nasilja nad ženama i devojčicama. Ne koristi pesnice niti uvrede. Razume da je nasilje nad ženama veliki i važan problem koji se mora rešiti.
Ovako glasi prvi pasus deklaracije koju su u Medija centru potpisali pisac Dejan Stojiljković, muzičari Najde i Oliver Katić, novinari Dragan Stojanović Žika, Predrag Blagojević i Velja Petković i mnogi drugi. Kažu da ne samo što su je potpisali, već i iskreno veruju da nasilje nad ženama treba sankcionisati. Moram da priznam da me ne raduje uopšte što mora da postoji jedna takva akcija. Ali znam pouzdano da je neophodno i znam pouzdano da je nasilje u porodici i nasilje nad ženama vrlo zastupljeno. Uglavnom, svakodnevno sarađujem sa ženama i trudim se da mirnim, tihim tonom i uvek na džentlmenski način izvršavamo zajednički sve obaveze koje nam se nameću i mislim da je to put i pravac u kome treba ići. U definiciji muškaraca stoji da je on taj koji donosi odluke, izdržava porodicu i da je zato on taj koji porodicu treba i da zaštiti. Taj stav sam je po sebi diskriminatoran, pogotovo danas, kada žene rame uz rame sa muškarcima rade, zarađuju, brinu o porodici. To jeste diskriminacija žena, ali mi od takvog podatka jednostavno ne možemo da pobegnemo. Ovaj potpis neće ništa bitno promeniti, nećemo mi sad ispraviti svu statistiku. Ali je vrlo bitno i ono što je poenta ovog potpisa, a to je da mladići, odnosno dečaci koji idealizuju neke od ovih ljudi koji su danas potpisali i u njima vide uzore, da vide za kakve se oni vrednosti zalažu. Dok se država zajedno sa nevladinim sektorom bavi donošenjem strategije protiv nasilja, formiranjem radnih grupa za sprovođenje tih istih strategije i akcionih planova, na ulicama čini se nikada više nasilja. Nikad više strategija, nikad više akcionih planova, ljudima je više muka od toga, ništa se konkretno ne dešava. Ja u vezi sa tim imam stav da te strategije moraju da postoje. Ako želimo da se strateški, odnosno dugoročno, bolje reći, institucionalno, bavimo rešavanje tih problema. Mi smo mlada demokratija, neko koji još uvek ne prihvata te principe kao nešto što je svoje. Znamo kakva je politička situacija, te smo, mislim, imamo možda malo i krizu identiteta. U Srbiji su deklaraciju između ostalog potpisali i glumci Nikola Đuričko, Nikola Kojo i Dragan Bjelogrlić, novinari i voditelji Ognjen Namidžić i Dragan Ilić, odbojkaš Vanja Grbić. I kad moj kolega Žika dobije dokument, odnosno potvrdu da je muško i da je džentlmen, meni se javi ideja da upravo i tema emisije bude džentlmenstvo. Žiko, ta plaketa nije nam, tu. Eto. Ja sam tu plaketu uručio moj Ani i on je drži u kancelariji trenutno. Supruzi, znači, supruzi, da ima da. Dokumentovano. Budi džentlmen, nekako bolje stoji. E pa da, učinili su mi ovi ljudi veliku čast, znajući upravo moj odnos prema koleginicama, prema drugaricama, prijateljicama, učinili su veliku čast da se moje ime nađe tamo. E sad, to ime možda ništa ne znači, ali smo mrdnuli korak dalje. Da zaista je poražavajuća priča koja dolazi iz Niša, iz Beograda, iz Novog Sada, svuda gde ima sigurnih kuća, dakle, poražavajuća slika koliko je žena i koliko je dece koje su žrtva nasilja. Nažalost, moramo i na ovaj način da se borimo za onu našu zdravu, domaćinsku, srpsku porodicu. Moramo se borimo gde ćemo da se uvažavamo, najpre kao partneri, kao prijatelji, a onda kao i životni saputnici, kao muškarac i žena. Dakle, odatle treba krenuti i s obzirom na to da zaista imamo veliki problem sa tim nasiljem u porodici, u priču, da se ja pitam, ja bih spustio u vrtiće. O tome bih govorio u vrtićima, o tome bih govorio u osnovnoj školi, o tome bih govorio u srednjoj školi. I sećam se kako su to radili u školi, gde nas nisu razdvajali na fizičkom, gde smo sedeli u klupama uvek mešovito, gde je postojalo poštovanje i kažu, to su druga vremena. Ne, mi želimo da vratimo ona vremena dok ovaj tajfun koji duva već 20 i više godine nije poremetio mnogo toga ovde. Želimo da se vratimo u ona vremena kad smo oca zvali oče, tata, majku, majko ili mama. Kada smo se u porodici slušali, kada smo se dogovarali, donosili odluke i kad je bilo najteže, bili najjači. Svi težimo tim nekim vrednostima, da tako kažemo, ako ne onako nostalgično, što iz detinjstva, što u nekoj nameri da uprkos društvenim mrežama, internetu, svim savremenostima koje nam donosi današnjica, ipak ostanu negde te neke tradicionalne vrednosti. A kažu da neke istraživanja pokazuju da se i na temu džentlmenstvo vrednosti ne menjaju, ali o tome ćemo kasnije, vreme za mog sledećeg gosta. Žiko, hvala puno na ovom zagrevanju, pa se vidimo za nekoliko minuta opet. Ok.
Vatra i barut za još malo zagrevanja. U prvom izdanju emisije Život preko reda, Zdravko Čolić, nadam se da ste videli, je zaista održao impresivan koncert u Combank Areni. Održat će i večeras, karte, kažu, rasprodate. Mi smo se malo zagrejali uz Zdravka Čolića i uz mog prvog gosta, a sada pozivam i sledećeg, takođe kolegu novinara, Milan Petković. Bravo Milane, dobrodošao. I ovo je poznato lice sa niških malih ekrana. Najprve da te pozdravim i da pozdravim gledalce televizije Zona Plus i da kažem da mi je velika čast da budem u tvojoj prvoj emisiji. Milane, kažem, poznato lice sa malih ekrana, inače, za one koji ne znaju, zamenik glavnog urednika Niške televizije, jel' tako? A od ostalih zvanja, odnosno titula, šta još Milan ima? Pa dobro. Moramo da se pohvalimo. Pa dobro, ono što vredi, treba zaista istaći. Pa što se tiče obrazovanja, tu sam magistar ekonomskih nauka, završio sam jedan tehnički fakultet, mašinski fakultet u Nišu, tako da sam i diplomirani inženjer mašinstva. To su neke stvari koje radim van televizije, međutim, televizija je zaraza, to svi mi koji radimo u medijima i koji smo decenijama u medijima, znamo, tu nema para, ali tu ima puno lepih stvari, tu ima puno lepih prijateljstava, tu ima Žike, tu ima mnogo drugih dobrih ljudi koje smo upoznali, tu ima mnogo pozitivnih vibracija. Nažalost, svi mediji u kojima sam do sad radio su vremenom nestajali. Posebno žalim za onim u kome sam ponikao. To je bio Radio Niš tamo negde 1997. godine kada sam otišao tamo da sviram. Otišao sam da odsviram neku muzičku numeru, tamo je bila jedna sjajna ekipa mladih ljudi koja je radila jednu studentsku emisiju, zvala se Omladinski program. Odsvirao sam jednu muzičku numeru, ali zarazio se mikrofonom, zarazio se studijom i eto, ostao i do dan danas u tim nekim novinarskim vodama. Evo, ja rekoh na početku emisije, juče sam i kod Ganeta najavila ovu novu emisiju Zone Plus. 8 godina sam toliko patila za kamerama i za ovim poslom. A ja mislim da su i Nišlije patile. Mislim da je zaista za sve u Nišu zadovoljstvo da te ponovo vide na malim ekranima. Uživali smo u tvojim emisijama na televiziji 5. Nažalost, i televizija 5 je nestala. Da. I televizija Global, na kojoj sam ja posle Radio Niša radio, i mnoge druge televizije. Nekako je gorak ovaj naš novinarski hleba u Nišu. Jeste gorak, ali konstatovali smo da je kao porok, tako da tu... Jeste porok, ali izlaza... ne mora da bude baš toliko gorak. Evo, pre nekoliko dana ja sam počeo jednu nemoguću misiju da pokušam da zamenim Žiku u jutarnjem programu i to se trudim sa kolegom Zoranom Todorovićem svakog jutra da i dalje Nišlije informišemo u jutarnjem programu NTV-a. Međutim, pre nekoliko dana Radio Novi Sad je obeležio jedan sjajan jubilej, 65 godina, čestitali smo im taj jubilej i oni su tada otvorili 4. kanal Novosadskog radija. I to je zaista predivna stvar i lepa stvar, ali zašto može da postoji 4 kanala Radio Novog Sada koje finansiraju svi građani Srbije, a mi nemamo pravo na Radio Niš? Meni to zaista nije logično. Najavljeno da će Radio Televizija Vojvodine dobiti i zgradu novu i oni baš onako se razvijaju, a mi nekako na jugu gasimo televizije ili su naše televizije poput video klubova, rade s kocem i konopcem, bukvalno preživljavamo, ali šta da radimo? Kad smo već kod toga, šta je sa Niškom televizijom? Verujem i da gledaoce interesuje, jer vi zaista imate onako zaista brojnu publiku i programsku šemu koja zaista zadovoljava ukuse i svih generacija i različitih i, kažem, i tih starosnih struktura i obrazovnih i socijalnih. To jako raduje kad čovjek čuje... A pogotovo kad kaže neko sa druge televizije, a mene i naročito raduje to što je koncepcija ove prve emisije upravo to. Imala sam još ideju i da pozovem nekog sa Belamija, nego ću to ostaviti za neku drugu emisiju. Zaista lepo da se ovako družimo bez obzira... Čini mi se da smo mi u niškim medijima do sada ratovali do istrebljenja i nekako smo svi onako se gasili, nestajali. Mislim da treba potpuno da okrenemo drugu ploču ili da okrenemo drugi list, da krenemo da sarađujemo, da
to malo što imamo na medijskom nebu iskoristimo na najbolji mogući način. Situacija u kojoj je Niška televizija nije zavidna, nimalo. Mi smo u medijskoj reformi se organizovali zajedno sa svim drugim regionalnim i lokalnim televizijama koje su u našem statusu. A to je status javnog preduzeća, nas je osnovao grad Niš. Međutim, da budem iskren, u toj medijskoj reformi neke druge interesne grupe su ostvarile sve svoje interese, tako da Niška televizija više u ovakvom statusu neće moći da postoji. Mi smo u procesu privatizacije. Dosadašnje iskustva privatizacija medija u Srbiji su zaista katastrofalna. 56 medija je privatizovano, veliki deo njih uopšte više ne postoji i deo koji postoji radi na nekom minimumu, radi sa zaista redukovanim programskim šemama, sa redukovanim programima. Mnoge velike televizije su nestale, mnoge velike redakcije poput Ibarskih novosti su ugašene. Nažalost, takva situacija preti Niškoj televiziji. Ako za 10 godina država nije mogla da nađe investitore kvalitetne za tih 56 medija, ko sada može da veruje u priču da će za 6 meseci, koliko je predviđena privatizacija 80 medija, a zaista velikih medija, tu i Studio B, i Apollo televizija, i Radio televizija Kragujevac, i Radio televizija Jagodina, i Radio Niška televizija, Radio televizija Bor, Radio televizija Novi Pazar, Radio televizija Vranje i mnoge druge, ko sad može da veruje u ovoj ekonomskoj krizi da je uopšte moguće naći kvalitetne investitore. I pismo o namerama su pokazala da je to nerealno. Niškoj televiziji preti gašenje, vidjet ćemo da li ćemo uspjeti da opstanemo u čitavoj ovoj situaciji. U svemu tome mi smo dali, bar ja mislim da smo dali ono sve što smo mogli da u pokušaju da je sačuvamo, pa sad ako grad misli da ju možda ne treba, možda im... Neka ostane ipak malo one pozitivne misli o koje je Žika pričao na početku emisije. Žika možda se... uvijek širi tu pozitivnu energiju i zaista meni je bila velika čast. Mesecima smo zajedno vodili jutarnji program i zaista sam uživao u svakoj emisiji i svaka emisija sa Žikom je zaista doživljaj. Jest. I izuzetno mi je bilo žao kada je odlučio da nas napusti, ali ga razumem, to je ljudski, nove izazove čovjek u životu traži i ja sam menjao medijske kuće i sve je to normalno i sve to ljudski prihvatamo i nema šta, to je tržište i na tržištu se svako bori za neki svoj prostor, ali zaista je bilo i zadovoljstvo sarađivati sa njima, a da moram da kažem da nam je i sada izuzetno interesantno, Zoran Todorović i ja se pokušamo i dalje da informišemo Nišu, jedna najbolji način. Milane, hvala puno što si danas moj gost, što si gost baš u prvom izdanju moje emisije. Meni je to zaista čast. Zahvaljujem. Još jedna muzička numera, a onda predstavljam i treći gosta. Život preko reda, uživo iz studija televizije Zona Plus. Pozdrav svima koji su se tek sada uključili u prvo izdanje ove emisije. Tema emisije – džentlmenstvo. Ovu temu još uvek nismo načeli. Predstavila sam prve goste, Dragan Stojanović Žika, Milan Petković, kolege novinari, a sada i treći gost, doajen niškog novinarstva i ne samo niškog, Milorad Doderović. Dobar dan, dobrodošli. Hvala. Izvolite. Gospodine Doderoviću, dobrodošli u moju prvu emisiju, odnosno drugu autorsku, ali posle duže pauze. Čast mi je i zadovoljstvo što ste prihvatili poziv i došli da danas pričamo o temi za koju sam se ja odlučila. Ali prvo da u ovom uvodnom delu, gde svaki gost ima priliku da se predstavi, uslovno rečeno predstavi, kaže šta ima novo u njegovom životu, šta je aktuelno, šta se dešava. Niška publika vas odlično zna, koliko sam se informisala. Da. Vi ste svoju karijeru počeli još daleke 78. godine, a pošto ja tada nisam ni bila rođena, onda morate malo više da me uputite, bar u taj neki deo. Pa to je bio, početak je bio u omladinskom novinarstvu i čini mi se da je omladinsko novinarstvo peklo novinare, pravilo to prvo rešeto koje je za novinarstvo, ko nije, i mnogi novinari su ugledni jugoslovenski, srpski, rođeni upravo iz te omladinske štampe.
Drugo, nju su partijski komiteti malo tolerisali da bude drskija i bezobraznija, da bude nekakva vrsta lufta, omladinska i studentska štampa, i ja sam zakačio taj period, a onda sam se malo osokolio, pa sam 89. kada smo srušili jedan list koji je bio dosta ovako komsomolski, zvao se Zbivanja, i napravili grafit koji su zvali, mi se time ponosimo, Srpska mladina. Ja sam s jednim intervjuom 89. sa Momom Kaporom zabrljio, pa je taj grafit zabranjen, to je bilo juna 89. godine. Naravno, mene nisu optužili kasnije, trebala je da sledi optužnica i protiv mene kao autora i glavnog urednika i autora intervjua. Srećom, samo je zabrana, inače tamo smo mi gotovo sve što nije trebalo da se uradi, kako je tužila stvrdio, uradili smo, rušili bratstvo, jedinstvo, uznemiravali javnost. Ne znam šta sve nismo kobajagi tim intervjuom, u stvari je Kapor samo najavio ono što će se desiti. Onda sam 12 godina bio u Narodnim sam bio i skupštinski izveštač u oba dva parlamenta. 12 godina, šef dopisništva Glasa i Kurira od 2001. do 2009. Neslavno sam se rastao i ne volim da se sećam tog perioda sa rodićevim hlebom, Glasom i Kurirom. Popio sam otkaz 2009. aprila jer sam odbio radni zadatak koji je glasio da odeš u Pirot i da napraviš reportažu o stricu Čedomira Jovanovića koji je klošar. Ja sam pitao šta to ima veze sa Čedomirom Jovanovićem. Mm-hmm. Ja možda Čedu politički možda i ne obožavam, ali ja to ne izduradim. Da na taj način nekoga kompromitujem, jer je to bezobrazno, nije verovatno ni Čeda srećan što mu je stric takav, ako je takav. I onda sam pitan da li time odbijam zadatak, odbio sam zadatak i sutra dan došao da potpišem rešenje o tehnološkom višku. Od tada sam na onoj prethodnoj zoni jedno 6 meseci radio intervjue utorkom. Radio za časopis Ekonomista. Inače, od 94. gde sam nasledio Jovana Režinu, sam dopisnik Australijskog državnog radija, programa na srpskom jeziku. Zahvaljujući tome, u 3 navrata bio u Australiji. A koliko godina? Koliko godina ste to radio? Mogu da kažem da je to vaša lična karta u stvari. 20 godina, i povodom te 20. godišnjice koja je bila u oktobru, dobio sam jedno veliko priznanje tog radija, koje inače emituje, to je ovako jedan multietničko gledalo Australijske države, jedan ponos, na 30 jezika sveta. Na srpskom sam se javljao i pod svećama u vreme bombardovanja, i poštujući tu vremensku razliku i pred zoru i pred ponoći i posle ponoći, i samo sam jednom omanuo. Kada iz Prištinskog pozorišta portir nije hteo da mi kaže da me zovu, a imali su telefon gde sam, i to je taj jedino nejavljanje za 20 godina, a inače sam imao preko 3000 izveštaja. Koliko je to vremena? Pa to je ako je prosečno 7 do 10 minuta, to je negde 25.000 minuta govora. I ja sam prvi put 98. godine otišao u Australiju na poziv Nišlija koji žive u Melbourneu, onda ponovo za olimpijadu, i oni skupe pare, odvedu me tamo, obavezno mi nabace po neki kilogram. Ja sam se posvađao s kilogramima upravo posle prvog boravka u Australiji 1998. godine. Tamo sam sretao svakakve ljude, napravio seriju zanimljivih reportaža iz Australije i spremam se da možda ako Bog da naredne godine ponovo odem dole. Jedini sam ostao toliko dugo, nisam se u vreme rata opekao u nekakve... Nisam koristio žargon zbog koji su dopisnici SBS-a postradali, jer su se koristili rečnikom nacionalista, nacionalizma, mržnje. Meni to nije trebalo i jedini sam preživao. I ono što još treba da dodamo svakako za kraj ovog dela razgovora, to je ono čime treba da se pohvalite, da ste član uprave UNS-a i da ste dobili i da ste i član žirija, ali tako, za godišnja priznanja. Ja sam 2 mandata zaredom, možda malo zbog jezika, 10 godina nisam bio član ni jedne organizacije, a onda su mu ubedili da se pojavim na jednoj skupštini u Vrnjačkoj Banji. Tamo sam se na neki način, bio sam drugačiji od ostalih po tome šta sam govorio. I tad sam ušao u prvi 4-godišnji mandat, sada mi teče 2. I evo, i ovo je nekakva počast biti sa Smajlovićkom, sa Lazanskim, sa Oliverom Kovačevićem u tom žiriju,
koji će dodeljivati nagrade i najspecifičnija je po meni ova koja se zove Bogdan Tijanić, koja je za komentar i za kolumne i čiji je prvi dobitnik prošle godine bio Miroslav Lazanski i on je sada i kao dobitnik upravo jedan od članova žirija. Naredne nedelje kada će biti dodala? Dodala će biti 22. decembra na dan udruženja novinara i verujem da nećemo pogrešiti. Jedino mi je žao što i na osnovu iskustva iz ranijih perioda kad se dodeljuju te godišnje nagrade, što da li je to neka sujeta, da li je nekakvo naše nedovoljno samopoštovanje. Gotovo da nema predloga, na nivou incidenta su predlogi iz unutrašnjosti, predlozi koji stišu za nagrade. U kom smislu? A poznajem kolega, pa nećemo jedni druge da predlažemo, prosto nek nažalost. Nek mu crkne krava, a ako nisam ja ove predložene, pa neću ni tebe i tako. I potrudit ću se, nagovaram neke kolege da to malo bolje radimo i da ljudi iz Niša, naročito, budu među dobitnicima tih priznanja UNS-a, jer ih zaslužuju. Prošle godine je mene predložila jedna zanimljiva grupa dopisnika iz Niša, zatim Australijski radio, zatim Udruženje novinara Srbije. Onda, dobro, vi ste imali jake preporuke. Onda to borci je, kojima sam radio onu knjigu Borci plaću posle rata za Strasbur i nisam ni žiriran jer sam član uprave. Statut mi izbacio iz igre. A predložen sam prošle godine bio i za nagradu 11. januar, pa nešto izgleda nisam bio zanimljiv. Kako god, biografija vam je impresivna. Još mi je draže što sam sve ovo čula i što ste danas moj gost. Ostanite ovdje u studiju, pridružit će nam se i ostali gosti koje smo predstavili našim gledalcima. Ovo su dvojica mlađih kolega, verujte, zbog kojih nema razloga da im se udvara. Mislim da ipak novinarstvo nije umrlo, a takve mislim inače u posljednje vrijeme često padaju na pamet. Baš tako, o tome upravo, u prilog tome i govori današnja ekipa i moji gosti upravo u emisiji Život preko reda. Kratak EPP blok i vraćamo se u studiju, a bit ćemo svi na okupu pa da diskutujemo o temi današnje emisije. Ostanite uz televiziju Zona Plus. Matrix Computers, profesionalni servis i prodaja laptop računara, televizora, fotoaparata, GPS, tablet i klima uređaja. Web shop sa više od 8000 artikala na www.computers.rs. Obrenovićeva 84, prodavnica i servis na Margeru 018 250 282. Vaš Matrix Computers. Emisija Život preko reda, a moji dragi, najdraži prvi gosti, moje kolege, novinari Dragan Stojanović Žika, Milan Petković i Milorad Doderović. A pošto je Žika dobio napismeno da je muško i da je džentlmen, meni je to bila dovoljna inicijalna kapisla da tema prve emisije bude upravo džentlmenstvo. I sada, dragi moji gosti, slušajte. Po definiciji, džentlmen je anglicizam koji opisuje muškarca, čije je ponašanje u odnosu na druge ljude primerno, odnosno u skladu sa najvišim moralnim standardima, odnosno specifičnim kodeksom časti kojeg obično ne dele ili retko poštuju pod navodnicama obični ljudi. Karakteristike džentlmena su strogo poštovanje bontona, odnosno protokola, pa i u skladu sa tim iskazivanje poštovanja prema drugim ljudima, a posebno onima koji su fizički ili na neki drugi način slabiji od njega. Kada se to odnosi na žene, pošto je to čini mi se nekako prva asocijacija kad se kaže džentlmen, da se odmah misli na odnos prema slabijem, odnosno lepšem polu, kaže da džentlmen, izraz za džentlmena je kavaljer.
E sad, da čujem vaše mišljenje. Da li se slažete sa ovom definicijom ili ne? To možda kaže samo dokaz za džentlmena. Da krenemo... Ko je dobio diplomu? Titula, ljudi, titula džentlmena. Ne može preko noći se dobije. To mora se zaslužiti, to mora da traje. Mada... Pitam se ja, ali to će ovaj najstariji kolega da nam kaže... Ja idem u večernju školu, ako idem, ja sam slušaj, slušaj, ali ti možda nam kažeš, gde prestaje granica na putu od džentlmena do papučara? E, još jedno. Aj sad, čuli smo šta kaže definicija zapada. Dobro, ali međutim, pravilo su... Međutim, kod nas je ta linija jako, jako tanka ili crvena. Zapravo, u ovim našim okolnostima, ja mislim da je džentlmen čovek koji hoda na toj... Na toj crti, po toj crvenoj liniji. Uh-huh. E da. A šta je ženski rod za džentlmen? Nije valjda džentlmenka, ja volim da se šalim na taj rod. Dama. Tako pričamo samo o džentlmenima, nego i o damama, jer tu interakcijski odnose su vrlo zanimljivi. Upravo to je ta granica, gde prestaje... Granica je na Balkanu. Kad uđeš na Balkan, tu prestaje granica. Ona govorila i prestaje ta definicija. A zašto ste se setili papučara? Zato što je ovde Balkan i što je takav mentalitet da je ženi mesto u kući, mesto joj da miriše na zapršku, mesto je ovo, mesto je ono i tu je teško biti džentlmen, prosto je sramota biti džentlmen. Ja sam poznavao prijatelja koji, kad mu dođe majka, on je surov prema ženi, a kada majka ode, kaže, on je ponovo isti, pomaže mi po kući. Pegla... U čemu onda problem? Sve. Dodere, mora tu da se dodaje i ekonomija. Mora se dodaje i ekonomija. U ovakvim ekonomskim uslovima je teže biti džentlmen pošteno. Pa i zbog novčanika. Jer biti džentlmen podrazumeva malo i odrešiti kesu. Osim da kažemo tri teorije, da li? Znači, džentlmen, papučar, patrijarh... Biti gospodin, biti džek, biti... Ja bih rekao da je više. Da, ovde postoji termin biti frajer. Sad se to na džentlmen. Ali po meni biti gospodin, poštovati prvo sebe, poštovati druge, bez obzira da li su žene ili nisu, poštovati svakog u društvu, poštovati nejakog, ono kome treba pomoći. To i definicija kaže, znači slažem se. Da, to je okej. I jednostavno imati poštovanja prema drugima i pravi džentlmeni se ne, ili gospodan, ne napinju mnogo da pokažu to što jesu. Oni to rade vrlo diskretno, prvo mora da budu samo sigurni u to. I to drugi otkrivaju, to je prvo žike. Dolazimo do one teorije samopouzdanja. Pravi džentlmen nikad neće reći da je džentlmen. Mislim ovde da je reč o samopouzdanju. Pravi džentlmeni imaju puno samopouzdanje. Pravi džentlmeni i kada su u pravu, a kada suprotni pol ne misli da je u pravu, oni budu tu da jesu, budu strpljivi, budu tolerantni i postoji mali milion načina ali da kažeš da si u pravu. Da, držiš se svog stava, ali postoji mali milion načina da prevazićeš tu neprijatnu situaciju. Dakle, samopoštovanje, to što si rekao, i samopouzdanje daje pravo, jeste jedan od preduslova da i sigurnost preduslova da ti budeš džek u komunikaciji sa majkom, sestrom, ženom, drugaricom, ma kojim drugim. Ali ja znam džentlmene koji redovno, pa me nekad i postide, pridrže dami stolicu na javnom mestu u kafani. E, to je bilo moje sledeće pitanje. A kući joj izmiču stolicu. I pa šta je bolje? A sad pred društvom, džentlmeni glumci. To su glumci. Sad ćemo pred društvom kao da budemo džekovi, džentlmeni, pridržavat ćemo, ako ćemo da je šamaramo i da je... Da je to gluma. Milone, kad govorimo o džentlmenima, rađeno je jedno istraživanje, ja ću kasnije da izvučem iz konteksta, odnosno samo neke stavke koje su onako bile interesantne za pripadnice lepšeg pola koje su i učestvovale u istraživanju. Šta ti misliš o tim nekim manirima koje jedan muškarac, nazovi ga džentlmenom ili ne, pokazuje u društvu, znači pomeranje stolice da dama sedne, otvaranje, odnosno zatvaranje vrata automobila, biranje za ples i tako dalje. Pa to je na neki način i kućno vaspitanje. To sve polazi od kući i od nekog i obrazovanja i vaspitanja i mislim da je to nešto što bi zaista trebalo da bude i normalno i uobičajeno. Ima
ono što je Žika pomenuo, ima mnogo i glume, pa mnogi na javnim mestima glume džentlmene, a onda u kući se ponašaju kao što je Dodar pomenuo, potpuno drugačije. Ali važno je im biti i dama, jer nedavno smo, baš čini mi se Žika i ja u jednoj emisiji otvorili jednu priču o nasilju. To je jedan drugi pol ovog ponašanja džentlmenskog i priča je bila o sigurnim kućama za dame i kao i uvek je otvoren telefon, javljaju se ljudi sa svojim problemima, svojim primjerima, verovali ili ne, stalno su se javljali muškarci koji su žrtve nasilja. Znači nisu ni sve devojke dame, nisu ni sve žene dame i muškarci nisu uvek... Evo, ispričat ću onu anegdotu. A brže su vam se sreli nego što su mislili. Da. Da, radili smo zajedno, radili smo zajedno i imamo, kaže, slušaj brate, srećemo se mnogo pre zajedno u nekoj emisiji nego što ti misliš. A nije nam bilo lako kad smo se rastajali. E, to je veliki čovek i to što su moji prijatelji sa NTV-a učinili meni čast na odlasku uz Varošan i uz Tortu, to se ne zaboravlja. To je... Aj, kažemo, kruna svih odnosa koje smo izgrađivali. Hteo sam ispričam jednu anegdotu. Čovek dolazi, ima 70 kusur godina i kaže, pomozite, pričali ste o problemu, o nasilju u porodici. Ja imam 70 godina, žena me oterala u zaplanju u neku vikendicu, nemam drva, nemam struje, uzela mi penziju, nemam od čega da živim. A zašto žena? Pa kaže, ona je sa ćerkom i zetom u stanu. Pa rekao, jel možeš ti neko se izboriš za parče? Ne, neće da me pesi. Se žalio, žalio se. Pa šta ti tražiš? Pa, evo ja tražim samo uveče u 6-7 sati da mi pored radijatora ili bilo gde stave dušek da prespavam u kući, idem dalje, ne mogu, u zaplanje da idem. I čovek, i onda smo proverili u Centru za socijalni rad, jeste, radilo se po tom slučaju. E sad problem je malo u tome što je njegova supruga mlađa, čekajmo, 20-ak i kusur godina, i što jednostavno čovek sa godinama postoje njima teret u kući. Pogotovo i višak i sve to. I to je jezivo. I ne znaš šta da mu kažeš, gledaš čoveka, plače ti se. Žiko, ali zaista... Od muškarca se očekuje da bude stup porodice, da bude i neki ekonomski oslonac. Ovo teško vreme, mnogi muškarci ostaju bez posla. Ostaju bez izvora prihoda, ostaju bez ekonomske egzistencije i onda u svim tim slučajima kojim smo imali, stalno nam pričaju kad sam ostao bez posla, izgubili su svako poštovanje za mene, što kaže Žika, ili ga isteraju iz kuće, ili nepoštovanje, maltretiranje, i zaista i dame moraju da budu dame prema muškarcima. Ali nećemo priču na tu stranu da okrećemo, ipak su žene najčešće žrtve nasilja u Srbiji i u Nišu i u Beogradu, što kažem da ima sigurnih kuća, i to je evidentno i to je tema emisije i mi ćemo kao pravi džentlmeni da skrenemo. Ja sam izabrala ovu temu, pa rekla sam... Zbog titule Žikine. Da, zbog Žikine titule i plakete. Stoji prijatelji džentlmeni na poslu, u kući, u tvojoj sredini prema tebi. Jesu li? Pa ima džentlmena. Ima džentlmena. Dobar odgovor. Pa, ja ne mogu sad da generalizujem. Ima tu i različitih elemenata, znači... od neke kulture, odnosno od nekih manira o kojima je Milan malo pre svedočio. Poklenju cveće. Ima i toga, ima od toga. Ja, na primjer, zato moram da pohvalim svog bivšeg supruga. On je imao zaista te manire. Zato je reći. Zato je reći. Nećemo sad. Ali jedno sad. To je ona granica između džentlmena. Ali kada govorimo o manirima, danas nema ni dovoljno sredstava za opet onaj... element priče da i ekonomski moment je bitan za izražavanje i kavaljerstva i džentlmenstva, a kultura i obrazovanje su na jednoj drugoj strani priče. Sa druge strane, ako nema dovoljno para, onda je tu višak pažnje. Pa ako nemamo da kupimo neki najskuplji cvet, onda možemo jednu ružu ili možemo... Od komšinice da se posluži u njenim ružama, karapilima i to. Žiko, zašto ne? Jedan cvet. Jedan cvet. Postoji još nešto što je mnogo, mnogo zanimljivo u toj priči. Dakle, ja znam ljude koji su dolazili i sad kao, ženi mi je rođena, nisam kolima, kao, kako ću kupim buket odno bije na posao, kako ću glavnom ulicom? Molim? Da. Čemu je problem? Dakle, postoje ljudi koji bi želeli, ali bojeći se onog, da ne kažu da je papučar, da je šonja, njanja, već kako to bude, čak da ih je sramota da centralnom gradskom ulicom nose buket cveće. A nosim tetke, nosim sestri. Tetke, sestri ili... Ali sve se to... Sakrije ispod ovoga, kao nešto da ne kisne od kiše, kao da... Kako? Sve se to ređe viđa da neko...
gradskim ulicama, nosi buke cveće, ja iskreno... 8. marta imaš koliko god hoćeš, a samo 8. marta. Zašto 8. marta na svakom koraku? E, to je foliranje, Aj, sad ću čitave godine 364 dana da budem prosečan, a onda ću 8. marta da budem najdžentlmen i sve to. I čini mi se da se 8. marta ni jedan muškarac ne stidi ni u cvećari, ulici sa buketima, a ovako kad sretneš, ili je to prosto sporadično, pa ja sad generalizujem, kad vidiš muškarca prosto kao da trči ulicom. Marina, kolima bi ušli u cvećaru? E, dajte e, to, to raz... To je to. Čekamo mrak da padne, ispod kušora. Dodari, stakar ti. Jeste li vi džentlmen? Dodari je džentlmen, ja to znam. Pa ja mislim da jesam ovaj... Jesam gentleman, ja sam kasno ušao u neke bračne vode, novinarstvo me dosta odvuklo, novinarstvo je pogana stvar i za porodicu i za formiranje porodice i krivo mi je što sam procijedio dosta godina kao nekakav freelancer u svakom pogledu, i privatno i profesionalno, kao slobodnjak. Ali naviko sam se dali zato što sam iste rokera, pošteno bojao sam se kako ću se ja to ponašati. Ali sam izgledao istero ono kera, što kaže narod, pa sam se smirio i prijavio. Ali i to je interesantno, zaspemo ženu poklonom, a onda ona ode u kujinu da sprema ručak i salatu, a mi sa prijateljima mezimo ili izvedemo u kafanu pa drugi spremaju i opet se ovaj zna gde je kome mesto. Taj prokleti Balkan i mentalitet, da, ali sada kada su ljudi, kada nemate osmeha na licima ljudi, kada se misli da razvlači pakla cigareta, da li će mi izdržati danas ako se gleda u prazan frižider, ako se ostalo bez posla. Ne znam kako tu uklapati ove džentlmenstvo baš. Ova tema je za takve situacije luksuz, da, to je činjenica. Tema je interesantna, ali mislim da nikad ni, ono malo džentlmena što sam sretao, nikad nisu bili najbogatiji, nikad nisu bili najbolje odeveni. Dobro. To je dokaz da marka odela ništa ne znači. Strašnu zbrku sponzorstvo i sponzoruše unose u tu teoriju o džentlmenstvu. I ima ljudi, ima... Ja volim pošteno casual stil, ali interesantno je kad odem naročito na te događaje gde se okupljaju umetnici. Ja tu ne vidim nikakve... Čak vidim garderobu i second handova, ne markiranu, ali vidim puno gospodstvenih ljudi iz kojih zrači intelekt, zrači gospodstveno, zrače maniri i prosto ti je mera s njima da pričaš. Mene je Avram oduševljavao, Avramović koji sa torbom ode u Cvijeta Zuzorić, mirim u Prazilu kratke pantalone i ode. Ali da bi se tako ponašao, treba da budeš mnogo siguran u sebe, ono što reče Žika maločas. Da si svestan sebe, da znaš šta značiš, da si siguran i da nemaš. Da je dobar kuvar. To je mučkolica. Baš tako. A zašto sam to htjela da pitam? Zato što je u istraživanju koje je sprovedeno u Americi, David Smith je vođa istraživanja bio i kaže da koncept džentlmena se nije mnogo promenio u odnosu na neka ranija vremena. Svodi se ono što i definicija kaže na poštovanje sebe i drugih članova društva, da su bitne neke stavke šarm, osjećajnost, pažnja, stil i nega. Koliko vi držite, evo, na primjer, Milane, koliko držiš do neke nege u smislu kozmetike, u smislu, znači, ne održavanje higijene, nego baš... Pa dobro, po prirodi posla mi moramo i zbog onoga što radimo da vodimo računa o svemu tome, ali ono što sam želeo da... Ne jedemo veliku, kao mnogo uvečeniku. ...priču je ono što si pomenula, osjećanja. Osjećanja prema nekome dodatno bude i neka druga ponašanja, emocije. Drugačije ponašanje i drugačije emocije. Kada neko nekog zaista na pravi način voli i ima neku emociju, onda se u njemu, da bi ga osvojio, da bi ga šarmirao, onda se neki način i više trudi oko njega, a čim se više trudite oko dame, onda ste na neki način i bolji. Dobro, ali Milane, ti si džentlmen prema, ako si džentlmen si dama. Prema svim damama, ne samo prema onoj koju voliš. Da, ali prema onoj koju voliš moraš da iskažeš i neki poseban osjećaj i poseban... Dobro se razumu tu problematiku. Ma da, a uči. Ja imam paketu. Diplomirani džentlmen. Gospodine Todoroviću, jel vi umete da kuvate? Pravo pitanje.
Pa ja nisam znao ništa da napravim osim da ispružim jaja na oko do 45. godine. Da, ali posle sam nešto otkrio da mi je to interesantno, zato što naše radno vreme je elastično, u posljednje vreme radim od kuće uglavnom i onda ali šta da radim, pa se nabučem u kojinu dok supruga radi. Zlatanje, dođe kaj, Žiko, dođi da probaš muckalice, ja kaj, pravim pauzu od pola sata, dolazi. Interesantno, to mi ide od ruke i jedino ne dam da supruga uđe tamo ko bega, imam neke svoje tajne recepte, ja lažem, nikad ne bi mogao dva puta na isti način da sprejem sve to što sprejem, volim da sasipam, a i volim da stojim, da gledam. Da gledam, ne umem da ode pa kao što žene umeju tamo, četiri stvari u jednom rade, usisivač, mašinu, tamo se nešto kuva ili zagoreva, a ovamo se gleda. Što mi ne nervira zvuk usisivača, to je nevjerovatno. Ja se selim iz kuće kad krenem. Stojim iznad, ali to uradim samo kad ja hoću, preispitujem se da li je pametno što sam pokazivo taj talenat. Talenat, ne sumnjivo. Talenat u 45. lepo zvuči. Ali dobro, kada se nisam goljen da to radim, uradim kad hoću i kad sam raspoložen i dobijam pohvale. Za pijac sam proglašen za nesposobnog i odmah sam prihvatio taj status da sam nesposoban. Jer mi to odgovara, onda mi idem na pijac, ne umem idem na pijac. Ali ovo umem da skuvam. Pa dobro, to si već i poznaje po meni, ja sam bio ovakav dok se nisam možda. Jedan je Mila nešto tu. Do sad sam imao kompleks od Žike, pošto je on sjajan kuvar, a ja ne znam da kuvam dobro. Hej, i sad sam dobio nadu posle onoga što je rekao Čika Doder. Rekao ste da ste krenuli u 45. da kuvate. Nikad nije kasno. Pre toga niste. To ti uteka. Onda ima vremena za mene. Ja ću sa dva događaja. Ja imam dva događaja u ovoj 2013. godini. A to kaže sjajan kuvar. Ako zagori da pali. Da. Ja mislim da je i u tom kuvanju, kao i u odnosu muškara, žena, potrebna ljubav, definitivno. Sad na mojoj malo zelenoj Aziji, u jednom ranču, obožavam da raspalim vatru i pravi kotlić i ove godine imam dva voda, jedan se zove pasulj sa puno suvih rebarca i sve to, a drugi se zove gulaš koji je napravljen. I moji prijatelji, nikad sam, su jako, jako zadovoljni, visoko ocenjeno, sve to. Tako da i u tim stvarima potrebna je ljubav. Ako radimo na dve, na tri, da bi zasitili i zadovoljili stomak, onda džabe taj posao. To je to. Dakle, i kada to radimo, tačno znamo uvertiru, recimo da je to subota, da je sunčan dan, ustajemo rano, spremamo drva, tu je negde posle prve jutarnje kafe i flaša, imam jedan običaj, stavim flašu i dve čaše, sad ću šljivovicom, ko prođe, da svrati. I onda dok se to sprema, lagano kao, što je to običaj kod nas, mezi se, i sprema se na tenane, polako, sa puno ljubavi, i to mora bude dobro. A ako to radimo da bi se dodvorili dami, jer smo zabrljali pre toga nešto, da bi smo to radili da bi, ajde da kažemo, sebe ubedili da smo džentlmeni, nema ništa od toga, da se kompenzuje. Mislim da ovu priču, lepi meniri su sjajna stvar. Ali Žiko, to je sve češća situacija u današnje vreme. Koja? Upravo ta situacija gde muškarci kompenzuju. Da, to je, pa da, iskupljivanje. Iskupljivanje, klasično iskupljivanje, ali ja prosto ne znam da li to žene negde prepoznaju ili se žmuri na jedno oko pa se... Su pametniji od nas. Često se žmuri, zavisi ko je od koga ekonomski zavistan u porodici. To je tačno. Pa onaj ko je zavisniji, on malo više žmuri, jer mora da razmisli kuće, šta će, ili ako je ostalo bez posla, ili ako je žena obrnuta ostala. Zato imamo kod ovih žena koje jedno vreme borave u sigurnim kućama, one se vrate ponovo kod onog koji zamalo nije obesio i maltretirao, gazio, jurio nožima, pa se opet vrati, šta će, dete, samo i ona, i onda opet se vrati pa trpi. A znate šta, pitanje je, jeste tu ekonomska zavisnost, ali mnogo žena se i krije iza tog kvazi razloga. Pa ne bi dogovoran, žene nije džentlmenski. To je tačno. Prijatelju. Ovo je bio dobar test. One su sjajne, one su dame, a to su unakrsne. De aplauz bio za ovo. Ali ja ozbiljno nešto govorim na račun muškaraca što muškarci ne odobravaju. Da smo veća avapača žena. Dobro. Da se više hvalimo nekakvim trofejima koji su često i fikcija, da time nabacujemo i ženama koje to ne zaslužuju negativnu priču, da umemo da tračarimo i da nemamo mnogo pravo da ih kritikujemo da su
kao što rekao, Fecija Lapač od nas, često smo to mi. Naravno, kod nas pa postoji ona loša pošalica da mi poslednje saznamo da nam žena vara ili ne. Ali nije džentlmenski pričati o tome. Da. A i to će biti tema jedna od sledećih emisija. Marina, Žika već ima diplomu džentlmena. Doder je sad zaslužio svakako. Apsolutno. Ja mislim da sad sve gledateljke koje su gledale posle one konstatacije su vam dali tu diplomu. Malo ću malo i kod supruge da... Samo ja odo kući bez diplome. Ja supruga gledaj. Slušaj, zaslužaj. I ti si, još si mlad, još si na 10 godina sa stariji od tebe, znači za 10 godina i ti dobiješ diplomu. Ja bit ću ti se za 10 godina. Postoji nešto kada pričamo o tom. Okej, sjajni su ti lepi vini maniri. Zaista je lepo videti. Ponekad i meni bude neprijatno kada vidim da je neko pre mene nešto uradio. Lepo na javnom mestu, kada pokloni cveće, ali vratio bi se u četiri zida, gde su muškarac i žena, gde je porodica, i mislim da je ključ ove priče zapravo ono kad ostanemo u četiri oka, kad se pogledamo, kako i na koji način komuniciramo, da li se zovemo imenom i prezimenom, manje je bitno, ali je bitno da li to sa toplinom izgovaramo, da li iskreno upućujemo jedni drugima reči, da li se svađamo i deremo u glas do besvesti ili se slušamo, a često imamo tu situaciju da priča, jedan priča, drugi nikog ne sluša i niko nikog ne razume. Da li se slušamo, da li znamo da poklonimo malo pažnje jednim drugima, pa neka to bude i masaža vrata, neka to bude dodir, da i na taj način pokažemo ljubav u ta četiri zida. Ne idem dalje od toga. I mislim da oni lepi maniri iz početka priče, gde je Doda rekao, vrlo često znaju da budu foliranje, druga stavka koju smo rekli kompenzacija, da su ništa naspram onog što je u kući, da gradimo. A uvek možemo da gradimo i uvek može iz početka. Druga stvar, nasilje. E tu postoji jedna praksa, jedna statistika koju znamo vrlo dobro, da se nasilje ponavlja. Mnogo je mali procenat gde je bilo nasilja, gde posle toga nije bilo nasilja. Dakle, ajmo da ne dođemo dotle, ajmo da se slušamo. Ali mi se opet nekako u ovoj priči vraćamo na partnerske odnose, bračne odnose. Ali nije samo to. Evo recimo, ima džentlmenstva i u sportu. Recimo, Novak Đoković je po meni pravi džentlmen što se sporta tiče. On uvek, kada vidi da je lopta, odnosno da nije njegov poen priznat, to se desilo u mnogim važnim situacijama. Mnogi navijači takođe mogu da se tretiraju kao džentlmeni kada pozdrave protivničkog igrača. Ili fudbaleri, kao Sale Ilić. Ili Sale, jel da? Saša Ilić. Saša Ilić. Tako da, ovaj termin mislim da nije vezan samo za muško-ženske odnose. Ja bih zato da se ne vezujemo samo za bračne i za... Pazite mikrofon. Ali, ili jesi ili nisi džentlmen i u kući i na ulici i na putovanju. To sam htjela da pitam. Milone, da li si ti džentlmen na ulici? Pa ja mislim da jesam, iako nemam poput Dodera i Žike tu diplomu, ali se nadam za 10 godina, kad se javim Žiki da ću možda je zaslužiti, mislim da jesam, mislim da, odnosno barem se trudim, teško je i možda je i pretencijozno reći za sebe da li to čovek jeste, ali moram da priznam da se trudim. Ja mislim da ovde možemo da napravimo jednu kraću pauzu, jedna muzička numera, a onda da se malo vežemo za istraživanje koje je obavljeno u Americi na temu džentlmenstvo i da čujete, dragi moji gosti, šta kažu dame, šta je ono što one cene i što smatraju vrednim kod svakog muškarca koga će nazvati džentlmenom. I evo nas ponovo uživo u studiju televizije Zona Plus, život preko reda, a da li je sa redom ili preko reda vidjet ćemo u samoj završnici ove emisije kada je reč o džentlmenima. Jedno istraživanje koje je rađeno u Americi, David Smith vođa istraživanja, a neki interesantni podaci kažu sledeće. Ja ću taksativno da navedem šta su pripadnice lepšeg pola rekla na temu džentlmena, a vi prosto odaberite ono što vam je zaparalo uši ili vam se dopalo, pa da zajedno prodiskutujemo, imajući u vidu da imamo još nekih 10 do 15 minuta do kraja emisije. Jedna od 10 žena smatra izuzetno važnim pisanje romantičnih poruka. Pretpostavljam da se ovde misli na SMS poruke kao sastavni deo
džentlmenstva. 40... Hoćemo da stanemo kod ove prve. To za nas novinare nije nikakav problem. Meni dobro. Žena kaže, ej, kada piše, nisi normalan. Čak i sad familija kad ono idu čestitke za svadbu, za to daj, kaže, napiši nešto pametno i lepo. Ovaj, i? Uvek može lepo. Kažu, tu nije problem, mi možemo uvek lepo. Naravno da da. Naravno da da, samo kad ženi piše poruku, je to stvarno mislim, a ovo drugo je više onako... Pa ne bi ni steo sad ništa drugo da kažem. Pa šta drugo, kućeš kamer, treba se večera. Da vidimo šta još Amerikanci, ovo prvo je ne valja nešto. Ništa. Ne valja, znači ne slavim. Samo 10%, to je jedna od 10 žena. Pa, to je... upravo tako, upravo tako. Nažalost, izvini, morat ćemo još malo kod ove prve teme. Nažalost, potrošili smo mnoge reči. U ovim surovim vremenima, vremenima foliranja, potrošili smo reč patriotizam, potrošili smo mnogi između ostalog i ljubav i te ljubavne poruke. Nažalost. Nažalost i ti, te društvene mreže i ti elektronski mediji i vulgarizacija najintimnijih osjećanja na medijima, nažalost na medijima, nekako su umanjile vrednost te poruke cvet ili neki poklon, nažalost. Pa smanjuje se kontakt, sad komuniciramo preko elektronskih mreža, preko društvenih mreža. Reče Marina još... Ne možemo ni da se pokažemo kao džentlmeni. Kako da... Sad šaljemo cveće putem onih porukica na Facebooku. Da. Zamisliti to. Pa jeste. Kad se poslije put postane? To je čini mi se još gore i od SMS. Amerikanci imaju reč. 56% žena kaže da pravi džentlmen nikada ne bi trebalo da pomene bivšu. Onda nismo džentlmeni. Tako. Učutali ste se. 56%, ovo je već ozbiljna cifra. Ovo je već... Slažete se. Ako je u ružnom kontekstu, što bi to smetalo sada? Tu si dodao da pričam. Ali onda nije džentlmen prema bivšu. Onda nije džentlmen. Ne pominje se kontekst. On je već rekao, ja sam... Ne, uzet ću mu diplomu gotovo posle ovoga. A kako je malo rekao? Ja sam proterao svoje. On se izjasnio. Yes. 56%. Namešteno. To je namešteno. I ja ne verujem, u te američke ankete... Ja ću da vam kažem, sve će spadne da sam zaista džentlmen. I da smo džentlmenke. Ali to se ne znam zašto je taj podatak, ali mislim da je okej. Okay. Mislim, jes dolazio od Amerikanaca, znamo Milano Božova Amerikance, ali mislim da je okej. Okay. 3/4 smatra da džentlmen treba uvek da nosi ispeglanu košulju. Milana, imaš reč. Ako mu ispegla žena, osjeća. Pa dobro, ali... Ako radi na televiziji, onda i mora da bude džentlmen. A šta mislite o onoj maramici u džepu, pošto se 16% žena izjasnilo da ih to prosto impresionira kad vidi kod muškarca i da je to na neki način, pa uslovno rečeno, dokaz džentlmenstva. Što po meni ne mora da znači. Jeste, marama, vrat, šarpa, ali daj, marama. Jel, moram nešto, ispričam jednu anegdotu novinarsku, dodar, to s nama Mila, oko peglanje košulje. Bitno je da ovaj prvi deo bude ispeglan i trudi, ovde, šta drugo, sve zgužvano. Pošteno rečeno. Ne, često, ali vrlo se dešavalo. Dakle, kragna, prednji deo, a ostalo, bož sačuvaj. Sako, navučiš. A u tvom slučaju? Pa ja u mom slučaju to baš kad se žuri. Ali, priznajem, niko bolje od moje supruge. Zaista. Ona pegla celu košulju. Da. Oduševim uveče, naročito kad se radi jutarnji program i svake večeri, a koju ćeš košulju sutra da nosiš? I ja kažem, hvala ti. Prelepo. To je bilo sjajno. Milane? To je džentlmenski sa njene strane. Jest, jest. Opet sam večera ga čekao kako se kvalifikuje. Moram da se vratim kod onog detalja modnog, zaista, i meni se to zaista sviđa kada to vidim kod nekog i mislim da je taj interesantan podatak od 16% dama koje smatraju da su džentlmeni ljudi koji imaju taj modni detalj. Pa dobro, to... 3/4, tako? Kako smo rekli? 16%. Samo 16%, samo 16%. Da, 3/4 na košulji. Znaš koji su to često ovaj? To je prvi utisak samo. Arhitekta. Može da govori u prilog tezi da je muškarac džentlmen, govorimo o maramici. O maramici je arhitekta naš, prosto njega bez marami i maramice retko vidimo na javnim mestima. I uvek to lepo izgleda kad se to... Gospodine Buđice mislimo. I uvek je nekako deo njegovog modnog detalje, ta marama, oko vrata i to i prosto...
Moram sve pohvale na račun njegovog imidža. Imidža mog prijatelja Doderovića. Lepo izgleda kad su ukrasne mnoge stvari od njega. Nije moje, ja sam ovaj casual stil, tako da nemoj da mi imitiraš mnogo. Neće da... Dobre, ovo... Dobro, i subota popodne je, tako cipela, da je. Dobro. E, Doder je džentlmen, znaš zašto? Pokloni mi ove cipele. Jel da? A nije mi bio rođendan. Jel to tačno? A nije mi bio rođendan. Jel to tačno, gospodine Doderović? A tačno je, ove, meni su one dopale, ali me žuljale, nisam dobro. I onda sam dobro tu sad, bolje nego da stojim u ormanu, da. E, sada ja moram da ispoštujem sponzore, odnosno ekipu koja je zadužena za moj izgled u emisiji Život preko reda. Pre svega, Iva Beauty, frizer kozmetički studio, koji se nalazi u ulici Vojvode Mišića, broj 40, a telefon za zakazivanje ili informacije 200-707. Proesthetic Studio, anti-aging centar. Ukoliko želite da imate lep ten, blistavo lice i zgodno telo, Janka Veselinovića, broj 9 je prava adresa za sve vas, a moja najiskrenija preporuka jeste Kraljevski peeling. Još jednom, Proesthetic Studio Anti-Aging Centar, telefon 069-44-88-018. La Scarpa, obuća koju obožavam, Obrenovićeva ulica, tržni centar Kalča, prizemlje i još mnogo gradova širom Srbije, Kruševac, Leskovac i tako dalje. A ukoliko želite da saznate šta imaju u ovoj sezoni novo i aktuelno, kao što rekoh, Obrenovićeva ulica i tržni centar Kalča su prava odredišta za sve vas. Fashion Street, butik Voždova 53A kroz 1. Ono što je sada interesantno, to vam je kod Crvenog pevca, krenete ka Voždovoj ulici sa Voždovoj školi sa desne strane, Voždovom ulicom. Novogodišnji popust za jakne i kapute 30%, a popust na svu ostalu robu 20%. Ja im se zahvaljujem na današnjem odelu koje je izbor upravo jako ljubaznog osoblja i vlasnika Fashion Street butika. I na samom kraju mi ove da pitamo nešto. Emisije. Otkud ideja za ovako lep naziv emisije? Život preko reda, to sam ja htela vas da pitam na kraju, ali evo definitivno, zašto treba ili ne treba ugostiti kolege novinare. Prvobitna koncepcija emisije je bila da mi gosti budu poznate ličnosti, što smo sada i ispunili, jel te? Samo prepoznatljivi. I da to budu, pa da, prepoznatljivi, ali ličnosti koje po nekoj tako asocijaciji, da kažem, ne čekaju red. Žikol, ti čekaš red? Da. Čekaš red? Pa ne tako često, ali volim da sačekam red. To ti svi voliš, znaju sa kojima sam, sa kojima sam ovaj, čekao često... red za dozvolu, u hitnoj pomoći, kada zbog ne trebalo imati probleme. Vrlo često imamo privilegiju da ne čekamo, jel da? Iskreno rečeno, dakle, zakazivanje kod prijatelja je nešto drugo, ali nikad i u hitnoj pomoći i kada vadim ličnu kartu, mislimo, saobraćajnu dozvolu kada ide jednom godišnje, uvijek sačekam red. Evo, poslednji put, jedno 2-3 sata, i sad su bili, ja se zahvaljujem tim ljubima, meni je bilo teško i baš mi je pozlilo, i zahvaljujem se svim ljudima koji su bili u redu i koji su bili predusretljivi. Ljudi koji su imali isti problem i bili tu pred vratima, ne, sačekao sam. Dobro, ali generalno možemo da koristimo vrlo često tu privilegiju da nas ljudi prepoznaju. Pa to je jedina privilegija koju imamo. Prijatelje, zakažemo preko reda pregled. Ali to je činjenica. Meni bila asocijacija da poznate ličnosti koje će mi biti gosti u ovoj emisiji, upravo žive život preko reda. A onda, kažem, juče u Ganetovoj emisiji koristila sam priliku da najavim ovo današnje izdanje, gde jedan prolaznik me pita, video je reklamu da ova emisija kreće na Zoni Plus uskoro, i čovek pita kad krećete Život preko reda, i onako baš me zainteresovalo i kažem, a šta vi mislite Život preko reda? Pa, ma svi živimo život preko reda. Baš sam se malo zamislila na tu neku konstataciju, to me je udaljilo od ove prvobitne moje koncepcije život sa redom ili preko reda. Bitno mi je to da se naziv dopada ljudima, a koje je neko vaše viđenje za život preko reda? Gospodine Doderoviću, šta je neka prva asocijacija, recimo, vama? Pa prva asocijacija je, nažalost, na one redove iz vremena sankcija. Čije svima je to asocijacija? Ja sam gledao preko reda da mazam kilo šećera, 2 kila zejtina, sirće za turšir, ne znam šta.
I onda smo tražili razne veze. Onda je bilo pravo malo bogatstvo imati šefa samousluge za rođaka, komšiju ili prijatelja. Mm-hmm. Na to me prvo asociralo, a ne znam zašto me asociralo, ili nije slučajno što me to ponovo asociralo. Ti redovi kao da ih se plaši. Verovatno je to podsvest. Milane? Meni se izuzetno dopao ovaj naslov emisije. Moram da priznam da je asocijacija slična što se redova tiče vezana za 90. godine i taj neki život, ali meni ne za nešto drugo nego za benzinske pumpe i ono čekanje na benzinskim pumpama ili na granicama, to mi je bilo nekako, ti redovi su mi najviše ostali u pamćenju. Izuzetno mi se sviđa ovaj naziv emisije za petak, odnosno za subotu popodne, mislim da je izuzetno interesantan, inspirativan. I ono što je Žika rekao, mi smo prepoznatljivi ljudima, Žika je jako skroman, ali moram da kažem moje iskustvo sa mojim studentima koji su tražili da vide, da upoznaju Žiku, da čuju nešto o njemu, tako da Žika jeste zaista čovjek koji živi život preko reda. Prva asocijacija život preko reda jeste svi oni redovi i sve to, međutim život preko reda može da bude i ajde borba da prevaziđemo neke tabue, neke koloseke, neke tako šablone je u životu, tako da budemo je i bolji i malo više džentlmeni i da kvalitetni, iskreni i pošteni i da izađemo iz klišeja. Ja sam studentima pre par dana govorio, između ostalog, to što jesmo ovde u Nišu, vrlo, vrlo dobro se znamo iz osnovne srednje škole, možemo da budemo prepoznatljivi i nemojte da pokušavate da budete nešto više od toga što ste jeste. Takvi ste kakvi jeste, prepoznaje narod to odlično i to je kraj priče. Evo ako, za moje današnje džentlmene, butik Dušan daruje onako skromne poklone, ali neka to bude jedna lepa uspomena na najviše prvo hvala izdanje emisije Život preko reda. Ovo je preko reda. I ovo je preko reda, da. Ali moramo, i sad, da li je džentlemenski ili nije, da li jeste ili nije, kada se slika daruje, džentlemenski da se pogleda. Pogledat ćemo poklone i zahvalit ćemo se Butiku Dušan na ovako divnu. Dušan, da, u Dušanovoj ulici, 35A i 50, ali ono što je novina da butik Dušan ima asortiman za celu porodicu, znači i za muškarce i žene, a ono što je novina jeste i butik za decu. Zahvaljujem se butiku Dušan, da. Nadam se da su vam se... Ovi iz Dušana moram da kažem. Jel da? E, onda utoliko bolje. Ovo je izbor gostiju nije bio baš najbolji, želimo ti najbolji. Ovo je Monto Bene. Čisto da se znači. Da ti ljuga se emisiju posle prve. Meni je jako drago što ste baš vi bili moji gosti i što, ja rekoh na početku emisije, nije bilo treme, ali kao logistička podrška ovo mi je definitivno značilo kao vetar u leđa da naredna izdanja budu još bolja. Još jednom, jako vam hvala što ste bili moji gosti. Pa... A mi jedno čekamo sledeću subotu da bismo gledali život preko reda. Šta hoće da kažeš da je kraj? Hoće da kažeš da je kraj? Ovo je da. Definitivno probili smo sve termine, dragi gledalci. Hvala vam što ste bili uz mene, uz moje goste, što ste pružili podršku. Ovo je bilo prvo izdanje emisije Život preko reda. Biće repriznih izdanja tokom nedelje, a ponovo se vidimo sledeće subote u 16 sati. Čekam vas, još srećnije, a doviđenja.